fali. Cesta je kriminalna, plaže su nikakove. To bi trebalo očistiti, spremiti. Mi svako leto uremo čistiti plažu, one bacaju, mislim, dođe od mora i najlon i kante. Svako leto idemo očistiti. U Prtloga je dobro živjeti, što se tiče mira i tega. Malo je udaljenost od grada, nije neka vela, je 5 km. Ki ima deca mići za školu nije nezgodno jer ih moraju peljati svaki dan i to je to. Nema autobusa, nema ničega, pa je na Foši polete bi trebala i na Botegice, ali nešto je tu cudovno. Poleta je sve veća gužva jer svi Labinjani i svi okolica turisti pridevaju ovamo plavati. Ja mislim da bi zagadilo sve, gotov bi bio Prtlog. Kamo će kanalizacija? Ovo malo usko šta je. To je zbilje bi bilo kriminalno jer imaju kamo delat, a tu ne bi trebali delat. I tu se neće niko slagati. To je preveli zalogaj za tu zatvorenu uvalu i to. Ako to bude, kamo će sve te otpadne vode i to, ja mislim da to bolje da ne pride. Malo da se više obrati pažnja na smeće koje ostavljaju sid izletnici i ovo. Nama su dali kartice, ali izletnici nemaju kartice, tako da cele bi prvi maju, pa morate vidjeti saj okoli smeta tamo se darmar.